Ja to obično zadržim za sebe unutra da se baš ne primeti. Ovoga puta ne znam šta da kažem. Hvala Pirotu. Vi ste naši, ili tako? Da, uvek. Da. I on priča pirotski najčešće. Obojica vrlo često baš pirotski, dobro i društvo i tako. Odziv je stvarno izvanredno, dan iz Pirota, hvala svima. Nastavit ćemo da se viđemo, nadajmo se... Neka da Bog zdravlje. Tako. Hvala vam puno, da vas poljubim. Srećno i čestito. Hvala. Budete zaista ponosni. Prosto, nemam reći. Razumijem vas, potpuno vas razumijem. Vaš pogled govori sve. To sam ja. Da, to ste vi. To sam ja. Predivna majka. Hvala vam puno. Nemojte suze da nam počnu. Ne. Čestitam.